Ne volim ništa da planiram, ali danas mi je ovo palo na pamet i ovom prilikom stvarno, evo da iskoristim minut dva, samo da se vama u Bosanskoj Krajini zahvalim na svemu. Mnogo vam hvala. Zašto mnogo vam hvala? Mnogo vam hvala zato što ste bili uz mene, što ste me skontali, što ste znali šta sam teo da kažem, što ste skontali moju srčanost, zašto volim Bosnu, zašto volim vas i sve ostalo. I razumem se sa svima, sa vama malo posebno, prihvatili ste me, hvala vam na tome. I jedan čovjek u Bihaću mi jednom prilikom rekao: "Ti si naš krajiški sin." I to mi je bila tako jedna moćna rečenica. Nikad ništa ne planiram, ali se vama zahvaljujem. Nedostajete mi. Nisam dugo bio tu. Vi ste srčani, vi ste pravi. Vi ste moji. Ja vas mnogo volim. I nedostajete mi. Krajišnici, tamo, od ključa pa dalje, Sanski most i sve ostalo gore, do kraja, da se ni jedno mesto ne naljuti. Nedostajete mi i mnogo vas volim, a vi ste pravi. Ljubi vas vaš sin.